teme i u nastavku jutarnjeg programa. Došli su nam gosti iz Naučno-tehnološkog parka. Sa nam su u studiju Aleksandra, Aleksandra Ristić i Aleksandar Đorđević. Dobro jutro i dobrodošli kod nas. Dobro jutro. jutro. Hvala na pozivu. Evo, pre svega da malo pričamo o aktivnostima Naučno-tehnološkog parka. Ono što je interesantno jeste da je hakaton pomeren i bit će održan od 21. do 23. maja. Pa, Aleksandra, zbog čega je došlo do pomerenja hakatona? Pa, zajedničkom odlukom, zajedno sa Rakuten Viberom, doneli smo odluku da odložimo hakaton za 21. do 23. maja. Pre svega iz razloga što je došlo do nekih terminoloških poklapanja sa studenskim rokovima. Onda, nakon toga, došlo je do nekih novih ažuriranja, količina i vrsta podat otvorenih podataka koji je inače jako bitan deo otvornih podataka koji je jako bitan deo ovog hakatona i na taj način dali smo zapravo vreme timovima da se oni pripreme za hakaton i ukoliko u tom trenutku nisu izvršili svoju prijavu, oni sada to mogu da urede do 17. maja, zaključno sa 17. maja. 17. maja u ponoć do, do tada traje tako. prijava. Da li će tako. biti takmičenje online ili će biti ovako uživo, da tako kažemo? Da li će mi... takmičari biti da. fizički prisutni? To je jedan od razloga zbog koga je odložen hakaton. U prethodnom periodu mi smo mogli da ga radimo isključivo online. Sada smo doneli odluku da to bude neki takozvani hibridni format, što znači da ćemo otvaranje i na kraju prezentacije organizaciju i zatvaranje samo hakatona raditi uh, delom uh, fizički, uh, dok će rad timova biti uh, online. Tako da uh, to je nek, neka najbolja praksa u ovom trenutku koju, smo uh, mogli da, da, koju ćemo moći da realizujemo. Aleksandra, šta će to timovi raditi ove godine na hakatonu? <coughs> ovako, ove godine je namenjeno da timovi tu razviju chatbot koji će funkcionisati na platformi Rakuten Viber. <coughs> u tome bi trebalo da koriste otvorene podatke kojih ima dosta, nalaze se na start.gov.rs sajtu i namera nam je da sa jedne strane podstaknemo i kompanije, kako veće, tako i ove timove koje će se prijaviti, da razviju start-upove na osnovu tih otvornih podataka, a da sa druge strane utičemo i na javne institucije da otvore svoje podatke, jer je to korisno apsolutno za sve. Šta je chatbot? <laughs> chatbot je ona, da kažem, ona virtualni asistent, tako reći, koji vam odgovara na vaša često postavljena pitanja. Ako tako mogu najprosti da kažem da bi što više ljudi razumelo. Dakle, neka pitanja koja vi imate svakodnevna, na primjer, ako se radi o, recimo, univerzitetima, fakultetima, kada će biti koji rok, kako da prijave ispit, kada su konsultacije nekog profesora, ne moraju da idu kroz sve većim, ta aplikacija, tako reći, automatski odgovoriti sve to. Da li se Viber na taj način približava vi četu ili ih želi da postane sličan? Da li je to taj princip? Upra, upravo je to ja, mislim, neka dugoročna vizija Rakuten Viber kompanija da ovo bude samo jedan od njihovih servisa koje će u budućnosti prošiti. Pored toga oni planiraju da integrišu i plaćanje sve drugo. To će oni uraditi sa nekim drugim kompanijama. Tako da to i start koji budu razvijeli ove chatbotove mogu da računaju pa do četvrtog kvartala ove godine da će imati i tu funkciju plaćanja omogućenja. U koliko timova može da učestvuje, koliko timova može da se prijavi? Da Nemamo ograničenja u prijavljenim timovima, na kraju mislim da ćemo odabrati pet za sada, možda bude i neko proširenje timova, zavisno od toga koliko ćemo hibridno raditi ili kako, najvratno ćemo pet najboljih timova odabrati koji će na kraju razvijati od ovih prijavljenih. Aleksandra, timovi zapravo rade 48 sati neprekidno, koliko sam ja razumela. Tako je. Oni imaju to vreme na raspolaganju da definišu neki koncept ideje koje će raditi, odnosno razvijati to idejno rešenje za chatbot u skladu sa setovima koji su dostupni kao otvorni podaci na portalu koji je ACA pomenuo. I za to vreme oni treba da iskoriste sve kapacitete svog tima da nađu to neko najbolje rešenje. Na kraju krajeva, na tom rešenju, ukoliko ono bude izabrano, timovi će raditi kasnije na daljem njegovom razvoju uz pod, po, punu podršku Naočno-tehnološkog parka Niš i uh, ukoliko uh, to idejno rešenje se pokaže kao dobro, uh, svakako re, uz realizaciju i uz pomoć uh, Rakuten Viber kompanije. Dakle, takmičenje organizuje Rakuten Viber i Naočno-tehnološki park uz podršku Parking service, tako, tako je? Da. Tako je, da. Koje su nagrade, Aleksandre? Epo, da, ovakve nagrade su prilično velike u odnosu na relativno <laughs> nagrade. Dakle, da, da, to sve interese. Prva nagrada je 1500 eura, druga nagrada je 500 eura, treća nagrada je 300 eura, koja će biti vjerojatno protiv vrednosti neke opreme i ona je namenjena, tako reći, studentima. S tim da studenti koji se prijavaju i koji imaju najbolje rešenje mogu dobiti i prvu nagradu. A svakako će treća nagrada pripasti nekom studentskom timu koji bude prijavljen, a ove prve dve mogu takođe osvojiti studenti ukoliko budu bolji od ostalih prijavljenih timova ali naravno poziv je otvoren za, za celokupnu zajednicu, za sve oni koji se zainteresuju za tehnologiju u razvoju uh, chat botova, to mogu da budu programeri svih IT profila, mogu da budu studenti na bilokom fakultetu, uh, svi oni koji su zainteresovani uh, da rade na realizaciji tog rešenja koje će nam pomoći u uh, svakodnevnim dešavanjima da lakše komuniciramo i da rešavamo te neke svoje svakodnevne brige i stvari, kako možemo tako da kažemo. I još jednom da posjetimo prijava do 17. maja u ponad sve informacije, znači. verovatno na društvenim mrežama i na sajtu Novočno-Tehnološkog parka mogu da se nađu tako. tamo, verovatno postoje neka online prijava. Jeste. Da. Kratka prijava, stvarno ovo, odlučili smo da svim timovima olakšamo samu prijavu, gde oni odgovore na par pitanja, a, daju neki kratak opis ukoliko imaju neku ideju, obzirom da će sam izazov biti definisan na početku hakatona od strane partnera hakatona, ali taj neki inicijalna ideja već a, definisana. Uh, tako da na osnovu određenih kriterijuma to je sam kvalitet ideje, onda kolika je raznovrsnost tima, kakav je, uh, kakva je skalabilnost te ideje, mi ćemo izabrati najkompetentnije timove za učešće u samom hakatonu. Eto ćemo staviti tačku na hakatona da se malo okrenemo drugim aktivnostima naučno-tehnološkog parka. Mogla sam da vidim bogat program za, za mesec, maj, šta nas sve to očekuje? Epo, ovako, mi smo pokrenuli seriju nekih naših događaja iz naučno-tehnološkog parka, jedna od tih serije jeste Meet Our Members ili Upoznaj naše članove. Tu na svake otprilike dva petka ili tri, zavisno koliko imamo neke preklapajuće aktivnosti, organizujemo to da vi upoznajete članove naučno-tehnološkog parka. Trenutno njih ima 35 s tim da imamo 20 start-up kompanija, 15 tehnološko razvojnih kompanija i na svaka dva petka imamo predstavljanje nekoga od njih. Imali smo čak neki pokušaj da to organizujemo i hibridno, ono što je Aleksandra pričala da par njih koji su tu sami članovi u parku dođu i prisustuju uživo, dok to gledamo da bude online kako bi bilo dostupno široj publici. To je jedan od događaja. Drugi događaj jeste kreativni utorak koji je svojstven nastavak rada Startup centra. Prethodne dve godine sada je organizovan 23. kreativni utorak. Tu gledamo da neke zanimljive teme kako iz IT sveta, tako i iz nekih drugih industrija pokrijemo sa nekim relevantnim učesnicima i to se obično održava, kao što i sam naziv kaže, utorkom. Treći tip događaja jeste meet-up ili tako reći sastanak na kojima pričamo, bukvalni prevod bi bio sastanak, gde recimo juče smo imali jedan zanimljiv meet-up o fintech ili finansijskoj tehnologiji u industriji po obzirom da je tehnologija zavirala i u svet finansija i dosta dobro pliva. U tom svetu financije dosta znači financijama, tako da je bio dosta posvećeni ti događaji. Pored svih tih stvari, organizovat ćemo, ovo su neki događaji za širu publiku, nešto što ćemo raditi interno, za sada samo za naše članove i za neke partnere iz regionalne mreže, biće Niška Startup škola i Niška inovacijona škola. Koja je razlika? Evo ovako, dakle Niška Startup škola je namenjena široj publici i da kažemo ona je osnovno i manje, manje zahtevna. Tu će moći da budu i studenti, završnoj godini svi studenti, možda čak vidimo da uključimo i srednje škole, eventualno ako napravimo neku školicu, start-up školicu, bit će možda čak i džaci osnovnih škola. U tome tu nameravamo da svim tim ciljnim grupama predočimo neke osnove tehnološkog preduzetništva i kako oni mogu da uđu u taj svet. Start-up kompanija ili po starom rečniku preduzetništva i da postanu preduzetnici. Evo, Aleksandra, moram da vas pitam, imamo često primjer da vidimo da se vraćaju deca kada je u pitanju osnovna škola, se vraćaju sa različitim nagradama kada je u pitanju programiranje i vidimo da je interesovanje tih mlađih veliko za programiranje. E sad, znamo da su, da naučno-tehnološki park često pokreće neke akcije koje su posvećene uh, uglavnom ljudima, studentima, to je ciljna populacija. Da li se razmišlja o tome da se malo pređi na te mlađe pa da i oni dođu do naučno-tehnološkog parka i da vide kako sve to zapravo izgleda u praksi? Tako je, sa studentima stvarno imamo veoma dobru saradnju. Studenti, naši studenti su proaktivni, žele da se uključuju u te akcije i to je zapravo stvarno dobro jer oni na taj način imaju to sa neke strane neformalno obrazovanje, čuju neke nove stvari koje se dešavaju u svetu, upoznaju se sa tim trendovima i uh, sa te strane mi smo jako zadovoljni njihovom inicijativom da se uključuju u to. Uh, ideja jeste da nastavimo kao što je to bilo u Startup centru, da i srednje škole uključujemo na tom polju. Obzirom da su i oni stvarno jako aktivni, imali smo čak i neke prijave srednjoškolaca za članstvo u naočno-tehnološki park i te ideje su fenomenalne. Uh, i uh, samim tim radit ćemo na njihovom daljem uključivanju, pre svega prvo obilasci Naučno-tehnološkog parka, da oni shvate koncept samog Naučno-tehnološkog parka, tehnološkog preduzetništva i da su poznili sa svim tim bitnim osnovnim pojmovima kako bi oni dalje od tog perioda koji je jako značajan mogli da se uključuju u naše aktivnosti. A oni to mogu već u tom periodu, su sam, samim tim onako kako smo mi to videli već je zreli za te stvari. Evo, Aleksandar, za kraj moram da vas pitam, 35 kompanija, koliko njih posle, koliko fizički dolazi na posao, koliko radi online, da li se tu malo sa boljitkom ove no. epidemiološke situacije, da li ljudi konačno kreću da dolaze na posao i da se taj rad od kuće pomalo stavlja na stranu? Pa polako kreću. Dakle, formu, imamo 500 u tih 35 kompanija, radi otprilike oko 550 zaposlenih. Možemo da kažemo da na dnevnom nivou oko 150 do 200 ljudi bude u naočno-tehnološkom parku. Dakle, još uvek je to negde na nekih 30 procenata. Nažalost, neki rade, pogotovo i start-up kojih je manje i lakši je da se organizuju za rad od kuće, oni rade još uvek mahom od kuće. Ovi veći se polako useljavaju u nekim etapama, tako što dolaze po 15-20. Evo, juče smo imali par tura, tako što smo vodili njih 15 20 pokazivali im samo objekat, šta sve mogu da očekuju, šta sve mogu da rade unutar objekta. Tako dakle, da očekujemo da će se u narodnom periodu to, do, to doći do 50 procenata, pa da će do kraja godine, nadamo se i svih 550 zaposlenih raditi iz parka. Još jedan stvar, malo pre nisam pomenuo, inovacijona škola, razlika između start-up inovacijona je namenjena ovim već članovima naučno-tehnološkog parka i njihovim zaposlenim, dakle oni koji su već tu, koji imaju neko osnovno znanje, da im pružimo neko naprednije nivo znanja i kako oni dalje da unapređuju svoje poslovanje. To Kada kreću te škole? Izmeđa. Da li je maj mesec ili su odlož... To će najvjerojatnije krenuti od septembra, obzirom da čekamo, voljeli bismo da sve to bude uživo, da to budu manje grupe da kažem, polaznika škola od 15 do 30, kako bismo mogli da što bolje radimo sa njima. I razlika jeste da ćemo ovu start-up školu najvjerojatnije mi realizovati interno iz naučno tehnološkog parka, dok ćemo za inovaciju najvjerojatnije angažovati profesionalce i konsultante baš iz tih oblasti. Hvala vam puno na ovom gostovanju. Hvala, hvala vam na pozivu.